Gospodine Lazaroviću, počet ću nekim svojim utiskom koji ću i u najavi ove utakmice napisati. Do sada sam pratio Radnički u mnogim nastojanjima da se domogne višeg ranga takmičenja i doživio i video različite situacije. Vas naravno neće opterećivati da o tome govorite, ali ću vam kazati, gledajući i komentare i kompletnu atmosferu, da se polako stvara taj utisak o borbi za prvo mesto i favorizuju neki, dok se o drugima piše onako kako se piše. Ne tražim da komentarišete, ali me interesuje da li se u slučajnici Radničkog, da li se u rukovodstvu kluba, među vama u stručnom štabu događa nešto koje se tiče ovoga što sam rekao? Pa znate kako, mislim, ne možemo da budemo onako imuni i gluvi na to što se piše i što se priča. Generalno, ja se slabo bavim tim nekim društvenim mrežama, portalima, raznim i komentarima, što kažu ljudi za tastaturom, ali ono što ja jedino radim i što mi interesuje teren, ovi igrači, da u svaku utakmicu uđemo maksimalno, da odradimo ono što je do nas. Ovo stvarno, znate me dugo, sve što na šta ne mogu da utičem, ne mogu time da se bavim, niti me interesuje, niti mogu da trošim svoju snagu i energiju na neke periferne stvari. U većini slučajeva nisu periferne, ispadaju onako primarne, ali kažem, generalno na nama je da mi damo svoj maksimum, da odradimo ono što je do nas, da na terenu pružimo neku dobru partiju koja bi trebala da nas dovede do nekih bodova i da ostanemo u toj nekoj trci za viši rang do samog kraja. Znači, ono što je do igrača, što je do mene, mi ćemo to sigurno da pružimo maksimalno. Da li će to da bude dovoljno, to je sve pitanje, a sve ovo ostalo na što ne možemo da utičemo, nećemo tim i da se bavimo. Upravo tako, ali i igrači nisu imuni. Svi mi pratimo, svi mi imamo određeni stav. Svima nama je dosta toga jasno kada gledamo izveštaje iz nekih gradova, čak i na televiziji, izgradnja jednog stadiona, drugog stadiona. Ništa više nije slučajno kad su u pitanju relacije i životne i sportske, da ne dodirujem politiku. Mene interesuje to da li u pozitivnom smislu, u smislu onog inata, osjećate među igračima u svojoj okolini to da nećemo da se predamo. To je moje pitanje. Da, pa dobro, razumem vas, ali kažem, mi nemamo kako da vam kažem, mi stvarno radimo maksimum što je do nas što se tiče samog terena i rada. Sad, da li igrači to ovako doživljavaju ili onako, ja se trudim kao trener njihovo da ih rasteretim s te strane i kažem im stvarno da ne treba da se opterećuju sa nekim plasmanom, da nam je svaka prva utakmica najbitnija, da ne idemo daleko, da ne idemo u teorije zavere, da to ne trebamo ni time da se bavimo, jer stvarno ćemo onda zastraniti, otićemo u neke onako sfere gde mi se ne snalazimo dobro i ne snalazimo najbolje. Tako da, meni je veća briga da vam kažem kako da se adaptiramo stalno na neke nove uslove koje nas čekaju, nove neke terene. Sad opet idemo na teren koji nam sigurno odgovara, znači razmišljam najviše o tome, verujte, analiziram taj brzi brod i uopšte kako ćemo tamo da se postavimo, da li igramo na način na koji igramo ili moramo da menjamo nešto da bi opet došli do nekih bodova koje nam trebaju. I tako, nažalost, kažem, juče sam sedeo sa mojim kolegom iz košarkaškog kluba, pa kažem da mu zavidim, jer njemu je teren uvek isti. Uvek je taj parket, nema tu mnogo šta da se dešava i neće da razmišlja da li će lopta da mu odskoči ovako i onako. Tako da kažem, što se tiče, eto još jedno da se vratimo tim stvarima, kako kod igrača reaguje, to je već opet neka njihova individualna stvar. Ovo nisu neki momci koji su neke inadžije u kojima možeš da probudiš tako nešto, to su mladi momci, oni to mislim da i da ne čekaju. Mi smo čak i ove utakmice što smo neke izgubili upravo na tim terenima, gde im ja baš o tome pričam, da o karakteru, o nečemu što ne smeš da daš, da moraš da se izboriš za nešto, da moraš nekad da... Zato sam ja postavio to pitanje. Pa jeste, moraš da ideš i preko nekih granica svojih mogućnosti, da... Međutim, oni su onako... Još ne mogu da kažem
naivni, ima tu iskusnih igrača, ali ova velika većina mladih je još daleko od tog nečeg gde bi oni trebali da se naljute onako. Ja sam im rekao u tom Meševu... Prepošten je za ovu borbu. Tako je, ja sam im rekao i u Meševu tamo ne smeta meni poraz kao poraz, smeta mi što nisam vidio reakciju, što nisam vidio da neko hoće da napravi na utakmici nešto, da trgne nekog, da uđe jače, da se neko naljuti. To je ono što je meni zasmetalo. Znači ti kao sportista moraš da imaš tu neki taj sportski bezobrazluk, moraš da želiš da pokažeš reakciju na nešto što se dešava na terenu. A mi smo tamo, eto, kažem, ne tamo, nego i tom gde smo izgubili bodove, Car Konstantin i tako, ti neki tereni Tapčinja, stvarno delujemo kao da smo s Marsa pali i kao da eto samo čekamo da se to što pre završi, da odemo, da nam je onako, da se lagano i dobro osjećamo, a nažalost tako ne možeš da uzmeš prvenstvo. E sad, ima komentara, ali to su konkretni, da se od Radničkog više očekivalo. Vi ste upravo rekli da je bila utakmica gde nisu smeli tako, pretpostavljam, hajde, upotrebit ću izraz, da im nećete dozvoliti više da ne pokažu i srčanost i želju i energiju, jer ulaze u jednu ozbiljnu trku. Cilj je veoma ozbiljan i kako se kaže, dres Radničkog je veoma težak. Tradicija je ogromna. Pa mislim da su oni toga svesni. Nije to uopšte taj problem. Ja ne mogu da kažem nekoga da neće, daleko od toga. Ne, mislim, to ne bi prvo dozvolio, znači da vidim da neku malodušnost u tom smislu, da neko ne želi, da tako neće. Je, da. Ali to mora da bude više, mora da bude onako drski, bezobraznije, sportski. U tom smislu pričam. Kažem, imamo mi tu mnogo stvari nekih gde smo očekivali mi više, negde dobiješ, negde izgubiš, nije to ništa sporno, ali je bitno eto da pokažemo takvu energiju kao što smo pokazali u posle primljenog gola protiv Radničkog Svilajnca, znači da možemo i da se vratimo i da želimo više, i onda kad pokažeš nešto tako, kad radiš jedan za drugog, kad nešto želiš pre, onda te i odozgo nagradi. Tako da kažem, bilo je utakmica da smo trebali sigurno i lakše da pobedimo, da ranije otvorimo nešto. Nama je ono u principu dosta bude nekog mučenja, ali mislim da je to upravo iz toga što smo mladi, naivni, ne znamo rutinirano da završimo neke stvari, ne znamo da... Onda bar da budemo borbeni, energični. Pa to se podrazumeva, to stvarno ja ne volim da pričam, mislim, to je, ja mislim da je ovo jedina zemlja na kugli zemaljskoj u kojoj se priča pre utakmice o borbenosti, htenju i želje. Znači, tako je. To nema nigde, to se podrazumeva kad iziš na teren da ćeš se boriš i da daš sve od sebe. I na kraju, u zlo vreme je došlo i ovo odsustvo Bože Mončića. Da, pa imamo se... Vama nedostaje kapiten, nedostaje neko ko daje veliki učinak i nedostaje, da tako kažemo, neko ko nema pravu zamenu, nažalost, s obzirom da mladim Antić tek stasava. Pa jeste, imamo taj hendikep što se tiče odsustva kapitena našeg. Stvarno nismo očekivali da se oduži ovoliko i da on ovoliko odsustvuje, pogotovo što je odradio odlične pripreme i što je se vraćao formom u nekadašnju njegovu prepoznatljivu, i sa prodorima i sa centar šutevima i sa asistencijama i tako dalje, plus što je jedan od vođa ove ekipe. Tako je. I on nam daje neki određeni taj balans u zadnjoj liniji, pogotovo što mi imamo... Evo sad ste vidjeli u ovoj posljednjoj utakmici, mi u posljednjoj liniji od četiri igrača, tri su nam bonusi. Znači, to je ekipe ove sve koje se takmiče sa nama, oni gledaju da uglavnom u tu zadnju liniju stave što iskusnije igrače i igrače koji imaju nešto iza sebe. Vi to ovde nemate trenutno. A mi smo opet sa igračima koji su najmlađi u toj poslednjoj liniji, gde treba da nam opet neku sigurnost i neko iskustvo donese ta zadnja linija, da kažem. Imamo tu Bojana Dojkića koji je veliko blago ovog kluba, koji to sve onako dobro izbalansira, dobro vodi, pozitivan jedan primer maksimalno ovoj toj deci da nešto nauče, najviše i od njega. Ali činjenica da nam Bože nedostaje i stvarno se svi nadamo da će što pre da reši taj problem i da se vrati. Vi ste lepo rekli prošli put da nisu zaboravili da igraju fudbal. Ne treba zaboraviti da je Radnički bio Sinji prvak, da je imao jednu seriju koja je zanadila mnogi. Pa ajde da na osnovama toga gradimo neki optimizam da će već
od brzog broda krenuti mnogo brže. Pa dobro, mi se svi nadamo da ćemo opet da uđemo neki kontinuitet. Kontinuitet dobrih igara i rezultata je to što te drži na vrhu. Znači, nema tu velike filozofije. Poenta je da stalno se ponavljamo, da ne budemo nikad zadovoljni, da tražimo uvek više od samih sebe, da se ne zadovoljamo malim stvarima i kažem da postavljamo neke mikro ciljeve ispred sebe. Ja sam rekao igračima, svako od njih pojedinačno i mi ovde, znači da ne idemo previše daleko, nego da od utakmice do utakmice tražimo ono što je najbolje za nas da bi došli do tih značajnih bodova. Neka bude tako. Hvala.